Moja namera je oslobađanje svetog grada Jerusalima. Zaljubljena si u čoveka koji ne može biti tvoj. Vladarski sinovi nemaju pravo da lične interese uzdignu iznad opštine. Tebi je mesto na Svetoj gori i moramo da krenemo što pre. Rastu, pobegao. Za njim. Primetili smo vojne pripreme Isaka Anđela. Srbija mora da plati svoju drskost. Ovo je sudnji čas! Nemanjići, rađanje kraljevine. Nedeljom od 20 časova na Prvom.